Samo nasmejana lica mogu se ovih dana videti u svratištu za decu i mlade. U toku manifestacije praznična idila u Novom Sadu održavaju se mnogobrojne aktivnosti za njih, gde deca mogu da iskažu svoju kreativnost, ali i da dobiju raznorazne poklončiće. Za otvaranje manifestacije jedna grupica je napravila plesne koreografije kako bi ih predstavila svojim drugarima, kao i članici gradskog veća koja ih je posetila. Grad Novi Sad vodi odgovornu socijalnu politiku i jedna od aktivnosti jeste da iznenadimo ove mališane i veće i manje. Vidite kako su se oni odmah okupili ovde i da vam pokažu šta sve znaju da rade. Konkretno danas i sutra će se ovde održavati radionice kreativne gde će deca pisati pisma Deda Mrazu, praviti čestitke za grad Novi Sad, za Novu godinu, za božićne praznike, i mi ćemo neke od najboljih radova ostaviti ovde, da okačit ćemo ih na zidove da ostanu kao uspomena. Uskoro nam stiže i Deda Mraz koji će doneti poklončiće za sve koji budu ovde. Svratište je ustanova koja okuplja veliki broj dece i mladih već više od 10 godina. Zahvaljujući ljudima dobrog srca, deca koja nisu u najboljoj materijalnoj situaciji imaju priliku gde da dođu. Dani i događaji poput ovih su od velikog značaja za njih. S obzirom da imamo sve veći broj korisnika, ovakve stvari su i te kako značajne, jer radimo sa decom, imamo radionice, tu smo za njih, možemo veliki broj korisnika da primimo i da im pružimo kvalitetnu uslugu. Trenutno svratište ima blizu 600 korisnika, ovde mogu da dođu, ovo je dnevna usluga na dobrovoljnoj bazi, radimo od 8 ujutru do 8 uveče, imamo razne programske aktivnosti, dobijaju garderobu, odeću, obuću, održavaju ličnu higijenu, psihosocijalnu podršku, rekao sam već, razne kreativne edukativne radionice, znači u suštini ceo dan smo tu za njih, posle se vraćaju svoje porodice i eto tako 365 dana u godini. Vrata Novosad svratišta otvorena su svakog dana od 8 ujutru do 8 uveče. Svi humani građani mogu ostaviti svoje donacije u vidu novca, garderobe, sredstava za higijenu, igračaka i još mnogo čega u prostorijama ove ustanove, kako bi nekome ulepšali život.